ja pokazati? Ej, ljudi! Samo 40 dinara. Ajmo tamo! Evo je pe... Gde su svi? Pokazat ću ja. Ljudi, dođite ovamo. Dobijate besplatno piće. Gotovo je. Šta? Gde su svi nestali? Piće. Tebe i za tebe. Vidjet će ona. Hej, koji je tvoj problem? Koji je tvoj problem? Čekaj. Ovo je stvarno dobro. Ovo jeste dobro. Pizza je gotova. I gotova. Uživajte.